Ćao, Branko. Šta ješ ti ovo? Jako mi je loše. Opet sam uzimala. Šta si uzimala? Heroin. Heroin? Ja, ajde, brzo, kod mene. Ovo je. Čače. Steven? Da, koga to zanima? Došao sam dug da platim. Ana, drugarica. Mislim da je dužna nešto. Da. Znači, donosi novce. Pa, laptop sam, dobro, ne znam. Da li će biti dovoljno? Da. Okej, samo... Što ti tu budalo vadiš iz govana? Mislim, nije mi jasno, ona ne zaslužuje niče poverenje, sve bi uradila za drugo. Ma, drugarica mi je, nema se sad smarati čovječ, ono, uzmi. Pa dobro, ja ti kažem samo što... Ne brzi ti za mene. Ćao, Ivan. Šta ćeš ti ovde? Jel znaš da je ona tvoj drug otplatio tvoj dug? Da, znam. Da, Branko je jako dobar ovaj. Nego imaš nešto za mene? Jako mi treba. Ja ne mogu da verujem kako si ti vidim. A, znaš da Branko garantuje za mene, vratit ću ti. Samo treba mi sada. Dobro, evo ti. Hvala. Šta je on? Rekla si da više nećeš kupovati. Pa... Beži smo ksara. Ne, Branko, molim te, ne. Dobro, beži.
Ohoho, gde si Ana? Mi se dugo vidio. E, imam nešto za tebe. Znači, roba je prva liga ekstra. Neću, prestala sam. E, a gde ti onaj drug? Otišao je.